Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedan klub šampiona. Jedan od najboljih košarkaša u istoriji Crvene zvezde i legendarni reprezentativac Jugoslavije. Kao generalni sekretar fudbalskog kluba Crvena zvezda, jedan je od najzaslužnijih za okupljanje crveno-bele čete koja se popela na krov Evrope i sveta 1991. godine. Naš večerašnji šampion, Vladimir Cvetković. Cveta, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Boju vas našu. Ja super, ja sam uvek super. Kako vam teku ovi penzionerski dani? Da li ste se navikli? Da li vam nedostaje onaj adrenalin što ste imali? Ne. Evo, skoro 15 godina su u penziji. Super, voleo bih da imam još 15 godina ovakvih 15 godina. Ne, ma penzija je super. Sjajno. Radiš što hoćeš, ideš gde hoćeš, ustaješ kad hoćeš, čitaš šta hoćeš, družiš se s kim hoćeš. Prema tome, za mene, ako si zdrav, a ja jesam, hvala Bogu, najbolja varijanta je penzija u životu čoveka. Sjajno. E, ali mi ćemo, zarad svih ovih naših večerašnjih prijatelja koji nas gledaju i koji će se družiti sa nama ove večeri, da krenemo. One stare generacije vas se sećaju kao košarkaša, većina kao generalnog sekretara fudbalskog kluba Crvena zvezda, ali za ove mlađe generacije da im ipak kažemo kako, šta ste sve vi morali da prođete u životu da biste došli do ovih vrhunskih rezultata koje ste postigli. Ono što je interesantno i što sam po prvi put uspjela da iskopam, to je da ste vi u stvari vašu neku sportsku karijeru krenuli kao golman, fudbalski golman, je to tačno? Jeste, ali je to bilo u jednom... Ja sam rođen u Loznici. I to je bilo u jednom manjem klubu. I branio sam godinu dana, ali to nije neka bila briljantna karijera. Međutim, ja sam imao i prelom, opasan prelom leve ruke. Trostruki prelom i šašenje. I onda da bi tu u 13,5 godina, da bi tu ruku povratio, bilo mi je preporučeno da igram košarku. I ja sam tako počeo igram košarku, pre toga nisam ni znao da košarka i postoji. I onda nastupa period životnog ludila. Životne sreće i pokloni života. Sreća u nesreći, dakle, jedna nesreća, praktično tako gledano. Je omogućila prag. Pitanje je da nisam slomio ruku, da nisam počeo kao pitanje. Možda bi sad bio penzioner iz neke fabrike, iz nekog ofisa, iz nekog ureda ili iz nekog ministarstva. Da li ste se nekad, ja se izvinjam što vas prekidam, da li ste se nekad pitali šta bi bilo da nije bilo toga? Pa nisam, zato što ja imam poseban pogled na život. Prvo mislim da u životu sve zaslužiš. I dobro i loše. Naravno, sudbina vodi čoveka. Neki kažu Bog, ja kažem sudbina, isto je to. I mene je sudbina uzela pod okrilje. Pa, navešću jedan primer koliko život može da bude užasno interesantan i čudan. Znači, ja sam počeo igram košarku 56. 7. Radivoje Korać je bio već legenda. Da mi je neko tada ponudio da mi se Žućko potpiše i kaže dragom Cveletu od Žućka i da više nikad ne igram košarku, ja bi bio presretan, to bi držao u nekoj kancelariji, u sobi. To je, pazite, 57. 8. 59. godine ja debitujem 1. juna za prvi tim Crvene zvezde i igram protiv tog Korića. 62. godine mi zajedno u reprezentaciji. 64. 5. ja sam oborio neki rekord njegov, nije bitno, i u novinama naslov Cvetković bolje od Korića. 69. ja mu, nažalost, bio posljednja straža. Znači, za nepuno deceniju, ovako,
to samo može život da režira. Nikad nisam ozbiljno razmišljao o životu, a da mi nije to palo na pamet. Kako sudbina oblikuje životni put čoveka? 59. Počinje zvezda. Počinje zvezda, da. Počinje vaša... Odmah ću reći da sam 1. juna 59. Koliko se njih još nije rodilo koji gledali emisiju. A otišao sam iz zvezde u penziju 1. decembra 2001. Znači, moj život je čitav crveno-beli. Crveno-bela krvna zrnca, crveno-bela boja, crvena zvezda. Imao sam jednu stvarnu sreću da sam proveo u košarci 13 godina. Mislim da nisam igrao samo dve tri utakmice zbog nekog gripa ili ne znam. Inače sam svih 13 sezona odigrao, bilo mi je fascinantno. Počeo sam na Malom Kalemegdanu, Kalemegdan, igranke, Mile Lojpur, devojke sa žiponima i maletankama, prvi šuškavci, najlon košulje. Bilo je nezaborno. Verovatno je to pandan današnjim nekim splavovima ili šta već znam, ali nije bitno. I... Družili se drugim sportistima, sa futbolistima? Vrlo, vrlo. Vrlo, nekako u to vreme je život je bio mnogo sporiji i mnogo jednostavniji. Bez automobila, vrlo malo njih imalo neke, na primjer, Šekimo Vespu. Kalemegdan, Knez Mihajlo je bilo šetalište, tako da smo se družili futbaleri, vaterpolisti, tad se otvorio i Taš Majdan, pa smo i sa njima se družili, tako da su to bila nezabrana druženja sa Mirkom Santićem, Zoran Janković, Perišić, Gale Muškatirović, Košarkaši, Rukometaši, Lazarević i tako. Tako da je to sve bilo iz današnjeg ugla usporeno, a u ono vreme fascinantno, sadržajno i lepo. Ono što je interesantno, to je takođe da su upravo ti ovi tereni koji ste spomenuli bili betonski tereni, je li tako? A tako negde 67. 68. vi ovaj, sa betonski prelazite u dvorane, je li tako? Prvo je bilo sajmište, a kasnije hala na Novom Beogradu, čuveni dom sportova, pa onda Pinki i, ne znam, Pionir. Znači, bilo je nešto interesantno ovaj, što mnogi ne znaju. Mi smo igrali prvenstvo, znači, leti na otvorenim terenima, Beograd, Zvezda i Partizan na Kalemegdanu, Lokomotiva Tuškanac, Zagreb, Ljubljana u Tivoli u parku, Karlovac, Železničar igrao je u Čvrnih onih Šančevima, Zadar u Jazinama, Split, prethodnik Jugoplastike, Gripe, znači sve su to otvorni betonski tereni, ali se nama desilo da smo, na primer, 63. godine u Riju osvojili drugo mesto, srebrnu medalju u hali. Igrali smo te finalne utakmice u hali pored Marakane, gde smo inače usput odigrali jednu utakmicu iz sebe, a hala se zvala Marakana Zinjo i primala je 40 gledalaca. Pa smo onda 66. godine bili na nezvaničnom svetskom prvenstvu u Čileu, takođe prvi. I svi se čuli kako je moguće da Jugoslavija u to vreme igra napolje od aprila, maja do septembra, a u hali kad uđe dobija ili srebro ili zlato. Mi smo to samo objasnili izuzetno visokim kvalitetom igrača koji su to igrali. I tek posle 66. 7. smo prešli u halu i od tada je košarka u Jugoslaviji, kasnije u Srbiji, postala vrlo ozbiljan i popularan sport.
Lično mislim da su medalje samo povod za sopstveno sećanje i vraćanje u prošlost. To je moje mišljenje. Kažite mi onda, od čega, šta je to što vas ovako, što vas čini srećnim, eto, u ovom trenutku? Šta je to što, pretpostavljam da je onda to neko druženje sa tim prijateljima iz tih dana, ili, je li to to? Kažu ljudi da ako imaš jednog prijatelja, si bogat čovjek. Ja ih imam dosta. Ono, prvo vaše pitanje, šta me čini sretnom, sretnim, je život. Život je čudo. Jedan jedinstven, ne znam ja šta je posle života, da li ga ima ili ga nema, ali je život čudo koje je sudbina, Bog stvorili i čovjek treba, koliko god je moguće, da stvarno svaki dan uživa u životu. Sunce, dobro, skini se. Zima, hladno je, obući se. Pada kiša, kišobran. Svaki dan je u stvari lep, pod uslovom, ali ovo ne držim neko sad ni pridiku, niti sugestiju. Mora da se ispune neki uslovi. Prvo moraš da si zadovoljan čovjek, da imaš mirnu savest, da nikom ništa ne duguješ i da se nikoga ne plašiš. Da nisi ništa ružno u životu učinio i onda život stvarno ide, teče i jedino šta je problem, što brzo prolazi. Ima jedna stvarno činjenica koju sam skoro i pročito negde, a sam se uverio. Kad si mlad, jedan dan užasno dugo traje, a kad pređeš neke godine, godina ovako. Ali dobro, to je život. Bitno je samo da si zdrav, da si zadovoljan, da imaš s kim da provodiš vreme, da imaš s kim da pričaš, da imaš s kim da ćutiš, da imaš koga da pozoveš, da ima ko da te pozove i dani idu, pa dok traje. Treba konzumirati kao terapiju. Nekoliko sam intervjua imala prilike da čujem i u svakom ste potpuno puni optimizma, puni života, puni te neke nade, nekog lepih trenutaka, da je to prosto prava milina slušati vas i zbog toga vam hvala što ste i u ovo naše večerašnje druženje uneli taj vaš optimizam. Pa jeste, znate šta, stvarno, ja ne ulazim u neke slučajeve ili neke sudbine, ali ako čovjek nema razloga, zašto da ne bude pozitivan, zašto da ne bude dobro nameran? To se ja isto pitam, ali ne znam, naš narod je prosto... Pa šta ja znam, ja pripadam kao i jednom čudnom narodu, međutim, čitav život sam proveo na putu. Ne bi ovaj narod menio ni za jedan drugi. Upoznao sam hiljade ljudi van naše zemlje i mogu vam reći da promili su zadovoljni. Uvek ostaje žal, jer ne treba zaboraviti nešto. Samo si svoj u svojoj zemlji. Kad ne razgovaraš, nego misliš, planiraš i sećaš se na svom jeziku, to što te uhvati nostalgija kad si napolje, ona je po meni, ja se izvinjam, ovo nije neki poseban čas, nostalgija je velika zabluda. Ti si negde tamo i juriš miriše detinjstva, juriš društvo koje više nije s tobom i kad se osvestiš i eventualno se vratiš, ti mirisa nema, ti ljudi koji su bili deo tvog života u mladosti ili više ne postoje ili više nisu to ljudi. Na tome, tvrdim da je nostalgija jedna velika zabluda. Uz AMS osiguranje obezbedite auto kasko osiguranje,
Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Restoran Radmilovac. U srcu Kraljevske banje Koviljače, Wellness i Kongres Hotel Royal Spa sa 4 zvezdice, Wellness Center, zatvoreni bazen sa hidro i aeromasažom, finska i ruska sauna, tursko kupatilo, fitness sala, relaks zona, spoljašnji džakuzi, masaže lica i tela, kongresni centar, udobne i komforne sobe. Kvalitet vašeg odmora je vaš izbor. Izaberite najbolje. Hotel Royal Spa Banja Koviljača. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Da se vratimo te 68. godine, olimpijske igre. Moramo. Polufinalna utakmica. Da makar. To... Protiv Rusa. Sudbina. Jel tako? Bilo je logično da to šutiram i ubacim. Mlaci, to treniraš, ubacio sam pre toga milijardu koševa. Sad kad bi morao da izađem, pao bi u nesvest. Maka, to je. Imali smo neverovatno to. To se tako desi i moram da malo iskače iz pitanja, ali je to toliko odjeknulo kod nas i kasnije sam imao sreću da sa fudbalom budem prvak Evrope. Moram da kažem nešto što, čemu se stalno smejem. Mislim ja jednu veliku moju prijateljicu. Ja kad sam nešto ljut i nešto nervozan i nezadovoljan, kao i svaki čovjek, ma kaže, slušaj, kreteno budalo. Ti si imao dve stvari koje retko ko može da ima. U dva najpopularnija sporta imao si dva briljantna momenta. Imao si Meksiko, koševe, imao si Bari i Tokio. Šta ćeš, ako neću ništa? Tako da, opet vam kažem, i ta dva penala, i to je sreća. Sreća sudbine. To je poklon sudbine. Mogu sam da promašim. Nije bitno šta si pre toga uradio. Ja sam za reprezentaciju igrao 149. Ma ko te pita, koji koš, kome, kako? Stao si, ubacio dva koša, sećam se... Da li je tačno da vam je Petar Skansen prišao? Jeste, prišao je, rekao, nosi te do Beograda. Ako ubaciš? Ako ubaciš. Imam naslov u novinama neke američkim, čovek vozeni živaca. A jedan me novinar pitao posle meča, šta će Tito da vam kaže? Sad on misli, Tito čeka me. Mislim, jel su imali takvu predstavu o nama? Tako da, kad nam se tako nešto desi, šta onda, zašto bi bili loše raspoloženi u životu? I onda to prođe, karijera prođe, ja sam radio, imao dobru karijeru. I 83. na poziv, ja sam tada bio direktor generalitet Majdana, na poziv Mladena Šakića. Da, jedno vreme ste radili u turizmu. Da, bio sam 10 godina u turizmu, u Kvarneru i u Inex turizmu, pa sam bio 5 godina direktor Tašmajdana, ono pionir bazeni, i onda sam pozvan u Zvezdu za generalnog sekretara. 1. maja 83. godine. I proveo briljantnih 18,5 godina. I po uzoru na vas, Partizan dovodi... Dobro, Zeko. Dobro, mi smo i veliki prijatelji. Šta je? Bila je stalno neka dilema. Čak i diskusija šta će košarkaši u fudbalu. Međutim, oni nešto zaboravljaju. I ja i Zeka smo dovedeni da vodimo preduzeće. Da. Zvezdu i Partizan. I tako ste se vi ophodili. A nismo dovedeni ni za trenera, ni za centar fora, ni za centar halfa. Znači, mi smo vodili jednu ozbiljnu organizaciju. Jer fudbalski klub je ozbiljna organizacija. Gde je stručni deo, vrlo bitan segment, ali je to struka.
I to ste ostavili stručnjaci. To se zna i to neotkud. Ja znam da neko šutira levom nogom ili desnom nogom, samo znam da je dao gol, nije dao gol. Ali ste i tekako znali da kažete, ovaj dovede Mihajlovića za 2 miliona, vi kažete, a ne može, milionče. Zato što nema. Šta je poenta? Za 18,5 godina u Zvezdi nisam imao nikad platu drugoga. Prvoga. Osim ako je vikend. Šta je poenta? Poenta je da klub vodite kao firmu ili kao porodicu. Ne možete vi uzeti u kući televizor drugi koji daće vam deca ako nemate pare. Da. Ne možete ići na odmor ako nemate pare. Znači, ja sam samo vodio računa, može da se potroši ono što imaš i može da se plati onoliko koliko možeš. Siniša, sorry, ne može dva. Rekli smo ovo, imate milion, ali imate sutra u 10 sati uvijek. I tako je bilo. Imao sam ja problema i normalno, život sa igračima koji su vrlo često tražili veće premije za nešto nego što treba, ali sam rekao, znate šta, ne može. Ne može. Možete 10.000, ne može 11. Kako? Na to što nema. Jer nema razloga da ne dam veliku premiju ako imate. Prvi je razlog i što ja učestvujem u premiju, prvo tome, voleo bi ja veću premiju. Znači, taj posao je vrlo specifičan, vrlo odgovoran i morate da ispunite nekoliko uslova. Prvo, morate da volite to. Drugo, morate da znate. I treće, morate da radite kao idiot. 15 sati dnevno. Jer tu nema vikenda, nema praznika, nema Nove godine, nema 29. novembra, nema 1. maja. Tako da je, kad se to ispuni, onda vi možete da budete dobar sekretar ili generalni direktor. Ja sam imao jednu sreću da sam, znači, sa ljudima koji su bili sa mnom u Zvezdi, tehnički direktori, članovi uprave, bez kojih ja ništa ne bih uradio. Ja da vam kažem, ja sam samo bio na čelu te jedne izuzetno velike organizacije, izuzetnog broja sposobnih ljudi, gde sam ja to uspeo da objedinim i da finalizujem njihove mogućnosti, njihove želje. Sam čovjek ne može nikad ništa. Imamo da kažemo jedan fascinantan podatak, da ste u toku svoje 18-godišnje karijere potpisali sa 162 igrača, je li tačno? Jeste. Zato što proces stvaranja tima je dug proces. Kupite fantastičnog igrača, kupite, dovedete, ne uklopi se. Uzmete fantastičnog igrača, on se ne slaže sa drugim igračem. Naprimjer, ima jedan interesantan detalj. Mi smo mogli posle Savićevića da dovedemo i Mijatovića. Bar tako ja mislim da su bili neki članovi upravo koji su to mogli. Međutim, onda je struka rekla, pa nama ne treba, oni su tu. Oni bi u koliziji bili jedan s drugim. Jer su praktično ista mesta. I imao sam sreću, kažem, 162 igrača, ali je zato za 18,5 godina Zvezda osvojila 18 raznih titula. Dosta. Prvenstvo, kup, bario, znači jedan život ovako, fascinantan, od Barija do Tokija, od Barcelone do Madrida. Ma, reći ću vam opet na prvo postavljeno pitanje na početku. Ja sam sretan čovjek. Bio sam i sretan u Zvezdi, u košarci, u fudbalu i uglavnom sam sa dobrim ljudima proveo čitav život. Ali ono što je takođe fascinantno kada je vaša karijera u pitanju, to je da ste toliko dobar čovek i toliko čovek velikog srca, velike duše, da je oproštaj 2001. godine napravio i vaš direktan rival, odnosno fudbalski klub Partizan. Je li tačno to? Jeste. Prvo moram da objasnim onaj početak. Ja sam dobar čovjek zato što su uglavnom ljudi prema meni dobri. Nije to uvek pravilo. Nemojte tako, pa vi imate dovoljno godina da znate da nije to uvek tako. Pa nije, ali ja govorim o meni. E pa dobro. Ja ne. I zato si mi rekla da ste vi dobar čovjek. Ja sad ne pišem pravila života. Ja vam kažem, ja sam dobar, ali uglavnom prema meni su bili dobri. Drugo, zlo je zlo za čovjeka koji ga čini. Veće nego onome kome čini. Tako je. Tako da, ako
tako gledate život, onda ja znam da sve izgleda jednostavno, kad je jednostavno, ali nije ništa jednostavno. Bilo je tu i teški trenutak, bilo je tu i ozbiljnih dilema, pa bilo je i plakanje. Da, da, plako sam. Nije bitno zašto, ali sam plako i to ozbiljno. I sad razumem što žene više plaču od muškaraca. Mnogo je lakše kad se isplačete. I pomenut ću Desancu Maksimović. Ona je jedna rekla nešto što bi trebao svaki čovjek koji može, koji nema eksternu muku. Ona je otprilike ovako rekla, da sam razmišljala o prošlosti i maštala o budućnosti, tako divna sadašnjost prolazila je pored mene. E, ja ne dam. Ja ću svaki dan, jer mi je to Bog i sudbina dali, da živim dobro, zadovoljno sa onim koji su oko mene. I tako su vaši i drugari, prijatelji iz Partizana vama priredili ručak. Ajde, kažite zašto. Zato što ja, to jeste najveći rival. Ono momente, zapamtite, kad ne bude rivalstvo Zvezde Partizana, ne postoji sport u Srbiji. Ja ih nikad nisam mrzeo. Ja sam samo želeo da na sportskom polju budemo bolji. I oni su to znali. I ima jedna mala anegdota. Oni su mi napravili divan ručak i bili su svi i Zekovići, Bjekovići, Tumbakovići, ne znam, Valog, Čurkovi. I Zeka kaže, Cvile, ne znaš što mi pravimo ovaj ručak? Da bi bili sigurni da stvarno ideš. Da nećeš se odmah, pa rekao, ne, nemam problema. Tako da, kao što važi pravila da u svakoj oblasti življenja mržnja je katastrofa, tako i u sportu. Čemu mržnja? Nole. On je čovek koji nije čovek. Tu se slažemo svi. On je vanzemaljac. I meni je ostala jedna želja, ali neće niko da me sluša na kraju kao i ne mora, ali ja bih to želeo. Dve stvari bih želeo. Želeo bih, na primjer, da Nole sad, kad je car svetskog tenisa, dobije bulevar u Beogradu. Zašto, na primjer, šta znači Avalski put, zašto ne bi bio bulevar Novaka Đokovića? Zašto Južni bulevar, šta znači Južni, moj severni? On je to zaslužio. Ta priča, pa treba dok si živ da shvatiš da zemlja koju obožavaš, za koju se boriš, za koju gineš i uspevaš, ti ceni. I drugo, Zlatan Ibrahimović je čovek koji je, znači, bosansko-srpsko-hrvatskog porekla, Šveđanin. Šveđani su u znak zahvalnosti za njegove sportske rezultate. U svoj rečnik. Uvrstili reč Zlatan, koja simbolizuje uspeh. Mi imamo idealniju priliku nego Šveđani. Zašto novakizam ne znači nešto što je svetski uspeh, rodoljublje, humanost, ljubav bez granica? Ja bih molio naše lingviste da razmišlje, ništa ne gube, samo dobije. Novakizam, simbol za sve ono što je lepo u životu i pojedinca i nacije. Hvala vam puno, vi ste divni. Hvala vam na ovom divnom druženju i divnom časkanju u ovom našem klubu šampiona. Vi ste vrhunski, istinski šampion bili i ostali. Hvala još jednom. Ovde ste praktično, da vas ne pitam, hotel Radmilovac je kao vaša druga kuća. Ja nisim da vređam, ali 40 godina sam družim sa Perom Pavlovićem, njegovom familijom. Ja samo jedan ručam večeram u Radmilovcu, ne vređajući druge, meni je ovde najprijatnije. I neka ostane tako što duže. Bilo je to sve za večeras. Ovo je bio još jedan naš vrhunski, istinski šampion, Vladimir Cvetković Cvele. Do sledeće nedelje i sledećeg šampiona. Laku noć.